zapleđena pesma. Jedne noći, kada je temperatura bila sasvim niska, uzeo sam flašu Jack Danielsa i dok je na televiziji neko pevao jednu lepu ljubavnu pesmu, otvorio sam prozor da njene reči isklize napolje i zaleđene popadaju u sneg. Zatim sam pokupio led i cele noći hladio čašu raspevanog viskija.